Putnički voz koji je saobraćao iz Kraljeva u Jagodinu udario je jutros automobil na pružnom prelazu kod Vrnjačke banje. U automobilu je bila jedna osoba stara 21 godinu koja nema vidljivih povreda. Infrastruktura Železnice Srbije počela je izgradnju putnog prelaza u Donjem Međurovu i u narednih 15 dana biće postavljena rampa, a na tom prelazu biće čuvar. Predsednik Aleksandar Vučić sastao se sa generalnim direktorom i predsednikom uprave ruskih železnica Olegom Belozjorovom, sa kojim je razgovarao o projektima za dalji razvoj i unapređenje železničke infrastrukture u Srbiji. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao je da nikakve oružane formacije Albanaca ne mogu da uđu na sever Kosova bez saglasnosti KFOR-a i da takav dogovor koji je napravljen sa NATO-om treba da se pretoči u direktivu koju treba da poštuju svi na terenu, da, kako kaže, ne bi došlo do situacije da to bude inicijalna kapisla za velike probleme na Kosovu. Premijer privremenih prištinskih institucija Ramuš Haradinaj potvrdio je da kosovski predsednik Hašim Tači nastavlja da vodi dijalog sa Beogradom, odnosno da formiranje vladinog tima nije omelo njegove nadležnosti u tom procesu, piše gazeta Express Online. U Indoneziji od smrtonosnog tsunamija, prema najnovijim podacima, poginulo 373, dok je 1459 osoba povređeno.